да. Ваша сайта. Добрий день, Мирославе. Добрий день. Как вам се свиѓа овде? Па, јасно било задоволен. Ще имате у понуди Југотурса још. Па, Југотурс... Југотурс ли се тако зове? Јадран Турс, молим. Јадран Турс, извинјавам се, молим. Југотурс је у стечају, према томе. Па, ово је тура која се зове Румунски Банат и подразумува Темиш Верјарад. Добро. Са евентуалним факултативним одласком до замка Хунеодара или повратком у Србију преко Сегедина. За оне људе који воле да шопингују Сегедин, а сви знамо како су цене таму повољне. А реците ми, Мирославе, какав је план за Темишвар, а какав је зарад? Па у Темишвару се обилази цел центар града, сад зависи наравно од темпа и од старости полазника наше групе. U prilike za 3 do 3,5 sata moguće obići ceo Temišvar. Naravno, tu je mogućnost fakultativnog odlaska u neki od temišvarskih muzeja, što nije uključeno u samu cenu organizacije ture, ali mi našim gostima naravno ostavljamo i tu mogućnost. Sve u svemu, naš savjet je jedan dan Temišvar, jedan dan Arad, bez napora, bez žurbe, taman da sve možete da vidite i da prosto osjetite kako se živi u, Banat, u rumunskom delu Banata. Pa evo, ja sam sad upravo stigao u Temišvar, ali možete li mi reći nešto više, mislim, šta bi trebalo da posetim ovde u Temišvaru? Pa, od zamanitosti Temišvara svakako savjetujem posetiti sva četiri gradska trga, znači, počeo od pijaca Trajan preko pijaca Uniriji, zatim pijaca Libertaciji i naravno pijaca Viktoriji. To je ono što svaki turista treba da pogleda. Za ljude iz Srbije naročito su značajni Trg jedinstva, odnosno pijaca Uniriji i Trajanov trg, odnosno pijaca Trajan, zato što se na ta dva trga nalaze i dve srpske pravoslavne crkve u Temišvaru, koje je takođe veoma, veoma korisno i preporučljivo posetiti. Nažalost, trenutno je zgrada Vladičanskog dvora pod rekonstrukcijom, tako da nju nije moguće posjetiti, ali Bože zdravlje, naredne godine mislim da ćemo i to moći da urastimo u ponudu naše agencije. A recite mi, vidim da ste danas imali neki lep obrok, šta ste jeli? Pa u pitanju je, znači, tradicionalni banatski specijalitet, jabuke us, bože, piletina u sosu od jabuka, sa krompirom i mirođijom. Naravno, tu je i najstarije pivo u Rumuniji, čuvena Timišereana, koja se u Temišvaru proizvodi još iz vremena princa Eugena Savojskog od 1718. godine. Tako da, zaista, ako se odlučite na vikend u rumunskom delu Banata, za pristojan novac možete dosta toga da vidite, naučite podosta o zemlji sa kojom se naša zemlja graniči i svakako da se provedete lepo. Za sada vam hvala puno. Hvala vama takođe. Prijetno.